Господу и даме веки баки, отче и маме, и ви остали велики и мали, нагизани от маме до дете, насмешите се, как кажете, дете. Кажете, дете, а мислите, свече. Кажете, човече. А мислите, дете. Дете е едини цвет кој се креће. Најлепша ружа коју миришете, шта би сунце, трава, вода и дрвеће, кад би се најби радовало дете. Лепо као птица у грани, лепте на цвету роса у очу, дете је бивка што је у стању да нам излечи боли самоћи. Mesec koji nam svetli danju i sunce što nam greje i noću. Nježno kao krunica maslačka, dete nije ni orden ni značka, što se nosi po nečoj želji jednom ili dva put u nedelji. Kao neko delo nedeljno, dete se nosi svakodnevno, ali ne na bluzi ka putu, ni pod grlom kao tretekuša, već u jednom tajanstvenom putku, što se zove roditeljska duša. Ponovite to, roditeljska duša.